I čao ljudi, evo nas ponovo u Bosnian Games BL i danas krećemo da igramo jednu nevjerovatnu mapu, a to je Minecraft Skyblock preživljavanje. Ovo je Skyblock preživljavanje, da vam ne bi dužio, ajmo da krenemo. Hajmo. Prvo ćemo otvoriti kovčeg da vidimo što je na njemu. Led i kanta slavom. S njima morate napraviti mašinu za pravljenje kamena, jer ako to ne napravite ne možete dalje preživljavati u Skyblocku. Evo, ja ću je sada praviti odmah. Treba mi led, tako, led ćemo razbiti i vamo mi lava treba. Evo ga. Hajmo sada da pokupimo drva da napravimo kramp i odmah da krenemo sa craftavanjem. Vidite koliko je opasno, vidite, odmah dole da odeš. Zato treba polako hodati i smireno. Bit će mi dosta dva drveta, hajde. Ode mi u lavu. Ne! Ajde, u stvari imam još drveta. Možemo napraviti nekad. Ajmo ravnu tablu postavljamo. Zaboravio sam, treba mi drveta. To ja čovječe ne padnem ovdje. Neću pasti. Ajmo polako. Dosta dvoje. Ajmo. To ćemo ovako raditi. Za sad će nam trebati samo kramp. Neće nam ništa više trebati, pošto tamo se spavnaju čudovišta, ne mogu doći do nas. Evo ovako, treba ćemo ovdje prokopati da mogu ovako. Ali ovo je čovječe opasno. Ajmo malo kamena prvo nakupiti pa ćemo proširiti. Od kasnije ćemo proširivati ovo ostalo, pa imat ćemo puno prostora. Sad se sjeti, treba bi kasnije naći sjeme drveta pa da posadim novo drvo. Ko zna što može trebati. Hajde, nikad s ovim krampom da završim. Evo ovako, hajmo mi prvo to proširiti. Ovako, hajmo tu. Tako. Tako je već bolje. Imam... Evo Bosna! Ma hajmo u stvari napraviti, ma neću. A vi šta imaš? U stvari, hajmo još malo u stvari kamena pa da napravimo kameni kramp. Evo, možemo ga napraviti. Hajmo da ga napravimo. Tako, sada će stvari da idu troduplo brže. Hajmo kopati. Tako. Vidite kako brže ide. Nema to. Ajde. Sada ćemo ići do onog tamo otoka da proširujemo. 9, 10, skup ćemo 30-ak blokova i hajmo onda. Ih ode u lavu. Ajde, dosta nam je ovo samo da proširimo i to je to. Nema kamenčića. Trebali bi malo proširiti ovo ostrova oko radne table. I tamo dalje. Ajmo. Tu, ajde, nema veze. Tu. Ne! Tu.
A znam. tu. Sad mi sad 50 ili 5. Mislim, te dosta ne došale. Izviše. Eto, dobro, malo smo proširili to ostrvo da nam nije. Ja, hajmo tražiti sjeme drveta. Ajde, sjeme, gdje si sjeme? Evo ga, Ajde, ovo ćemo kasnije sačuvati, evo nam za sada ništa ne treba, samo nam treba jedan kran. Nastav. Ajde mašina. Nikada evo ga. A mislim da će nam biti dosta 7 kamenja. Samo trebamo, sad ćemo u ove naredne 2-3 epizode ćemo proširivati ostrvo, a kasnije ćemo ići do onog tamo da vidimo šta ima. A ako pre ogladi, možda ima i hrane tamo, pa ćemo da vidimo. Eto. Tako, eto ga, ugasli smo. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali i što ćete gledati. Vidimo se uskoro. Ćao!